20. jubilarni sajam lova i ribolova održava se do 29. aprila u Niškoj hali Čair. Više od 50 izlagača, uvoznika, distributera i proizvođača iz cele Srbije predstavilo je opremu za lov, ribolov i boravak u prirodi. Lovci su zadovoljni ponudom, ali ne i ribolovci. Ponuda je okej, gledamo malo, razgledamo lovačku opremu, municiju i puške, to je ništa. Možda bi trebala bude malo posjećenije, ali dobro, tek je danas prvi dan i tako. Manje nego prošle godine, ja mislim. Ali dobro, to je to. Nikakve. Ovo je gubljenje vremena. Pa zato što niti ima izgleda. Meni interesuje ribolovačka oprema, nema ništa od ribolovačka oprema, gubljenje vremena i to je to. Organizatori su zadovoljni odzivom izlagača, kojih je ove godine, kako kažu, zbog beogradskog i novosadskog, manje. Nama je poenta da ovaj sajam bude posećen da bi naši izlagači imali razloga da dolaze ovde zbog svoje robe. To je cela istina. A mi ne možemo da pariramo novosadskom i beogradskom, ali nažalost njihovu, oni se nama redovno vraćaju i tvrde da smo mi najbolji sajam do sada. Sajmovi su u principu veoma značajni u smislu da mogu ljudi ovde, pre svega organizacije lovačko udruženja, savezi, ribolovci i lovci da izlože svoje trofeje, da se upoznaju sa ljudima, ovde dosta dolaze, koliko sam ja video i sada ima, tradicionalno onih izlagača koji prodaju oružje, opremu za ribolov i sve ostalo. I ovde se takođe dešavaju susreti. Ove godine prvi put učesnik sajma je Srpsko-ruski humanitarni centar, a predstavila su se gotovo sva lovačka udruženja jugoistočne Srbije. Organizatori očekuju i goste iz Bugarske, Makedonije i sa Kosova. Cena ulaznice je 150 dinara, a radno vreme sajma je od 10 do 19.30 sati.